Evo, vi ste iz Despota, da. Zašto mi kažete šta smo danas gledali ovde? Pa ovde je bila fudbalska sramota. U Ćupriji se desila fudbalska sramota. Ekipa poput Radničkog iz Pirota koja je bila 90% bolja, nije bilo omogućeno da igra, prvo zbog terena, teren su namerno unakazili, a drugo, bilo je očigledno da su bili... Teren je ošišan sigurno 15 dana. Sigurno, sve a ovo suđenje? Sve se vidi, suđenje posle da priča. A ovaj gol sad što su poništili? Poništili su sigurno regularan gol Radničkom ispira. Nije se vidjela. Pobrizu, bruka i sramota. Zašto se igra ovaj fudbal? Što se mene tiče, ja ću samo da pričam to, da ne vidite kako namjerno. Svaka vam čast. Hvala vam lepo.